Hvala vam na priznanju. Za sve ljude i članove mog tima koji su danas ovde i za mene, ovo je korak koji smo prošli i početak svega onoga što želimo da uradimo u 2015. godini. Od nekoliko tačaka koliko je već bilo predstavljeno za 2015. godinu, odmah da vam kažem, uglavnom su sve u okviru Ministarstva građevinarstva i verujem da na kraju 2015. godine ćemo pričati o elektronskoj građevinskoj dozvoli, do kraja marta da ćemo pričati o završenoj konverziji, a da ćemo sasvim sigurno o potpunoj reformisanju katastra takođe govoriti do kraja 2015. godine. Mnogi ljudi misle da je potrebno vreme za promene. Ja nisam takva, ja mislim da promene mogu da se dešavaju svaki dan i da svako od nas od onog trenutka kada ustane do trenutka dok ne zatvori svoje oči uveče pravi promene. I te promene ukoliko su pozitivne, a verujem da sve što radimo u ovom ministarstvu i ovoj vladi činimo upravo da živimo održivo, da živimo bolje, predstavljaju promene na bolje. Doneli smo jedan značajan zakon. Ovom prilikom zaista želim da se zahvalim NALED-u, USAID-u i svim našim partnerima, jer ne bi bilo moguće imati takav vetar u leđa i tom brzinom doneti zakon i krenuti u njegovu realizaciju da nismo imali podršku svih vas. I zbog toga vam puno hvala. Ali ja sam rekla onog trenutka kada sam se spremala šta ću danas reći, onda sam rekla pa možda bih smatrala da je ovaj zakon i da je ova nagrada trebala da dođe u trenutku kada se prva građevinska dozvola bude dala za manje od mesec dana, a ne za manje od 10 godina, jer smo imali i takve primere. Ali želim da vas obavestim danas da na današnji dan, jutro su 10 sati, data je prva građevinska dozvola u roku od 5 dana, trajalo je 5 dana i zato sam ja posebno ponosna. Znači, moguće je doneti zakon, moguće je donositi u isto vreme podzakonska akta, moguće je pokrenuti i lokalne samouprave, moguće je imati taj sklad između državnog vrha ili republičke vlasti i lokalne samouprave i uraditi sve to na dobrobit naših građana. Još jedan put vam se zahvaljujem i zaista se nadam da ćemo sledeće godine pričati o elektronskim građevinskim dozvolama. Hvala vam.